Pre nego što krenemo, hajde za trenutak da se vratimo u sadašnji trenutak i da se povežemo sa svojim telom. I to ćemo učiniti jednom kratkom, laganom vežbicom koju možemo svakom danu da uradimo ili po nekoliko puta. I za početak ćemo da se osvrnemo oko sebe, da samo lagano prođemo pogledom i da pustimo naše oči radoznalo da nas vode, da registrujemo gde se nalazimo. Udahnite par puta duboko. I osjetite svoje telo. Ukoliko sedite, osjetite svoja stopala na podu. Osjetite sedalni deo, leđa. Osjetite tačke dodira između vaših stopala i poda, sedalnog dela i stolice, leđa i stolice. I dišite. Ja sam uživala, toliko sam se opustila. Danas sa nama na Šopsteru Aleksandra Ubović, terapeut, tačan naziv. Terapeut telesne psihoterapije i autor programa Zauvek vitki. Taj naziv Zauvek vitki mi se jako dopada i mislim da i naši gledalci jedva čekaju da čuju kako da ostanu zauvek vitki. Da li sam ja sad malo smršala neki gram posle ove meditacije tvoje? Ne bi znala ti, verovatno. Verovatno. Kada sam čula za tvoj program, Zauvek vitki, prvo sam htela da saznam sve o tebi. Kada slušaš da neko želi da ti pomogne da smršaš, iz mog iskustva ta osoba stvarno mora da prođe Golgotu da bih joj ja verovala. Sviđa mi se ona tvoja rečenica, izjava. Ja sam poslednjih 10 godina izgubila više od 100 kilograma. Ta sam! I onda mi je to nekako privuklo pažnju i rekla da ovoj ženi verujem. Ajde da što više saznam o njoj. Bilo mi je zanimljivo što ti si pre toga završila filološki fakultet, francuski jezik, što si se bavila nekim drugim poslom. Šta je tebe nateralo da pomažeš ljudima i kako si došla do idealnog programa Zauvek vitki? Pa znaš šta da ti kažem, kao i svaki put transformacije i da bi uopšte neko krenuo na bilo kakav put promene i da bi uopšte poželeo da radi na sebi i da nešto menja, to je tačka u kojoj mora da ti bude mnogo loše. I ono što je negde moja priča je da sam ja posle porođaja se ugojila 20 kilograma. Dakle, posle porođaja sam izašla iz porodilišta sa par kilograma više, ali u periodu koji je usledio ja sam dobila 20 kilograma. I onda sam se narednih 10, možda čak i skoro 15 godina baš jako mučila sa tim. I svake godine bi ja, kad dođe proleće, ja bi držala neku dijetu. Znači, ne postoji strategija koju nisam primenila. Od držanja raznih dijeta do onih aparata, kavitacija, tamo vamo, masaža. Pila sam tablete za mršavljanje, pila sam one neke šejkove za mršavljanje. Znači, bukvalno sve što bi se pojavilo na tržištu kao nova ideja tog proleća. I što bi rekli, ono što je lakše da progutamo nego da se malo pomučimo. Pa gledaj, da ti kažem, ja sam sve, znači ja sam i vežbala i ishranu menjala i znači sve te strategije koje mogu da se primene, ja sam primenjivala i ja sam stvarno uspevala da smršam. I kao super, ja do leta se sredim, onda leto ono prođe okej, stigne jesen i onda dođe zima. I onda, znaš, ono, slave, rođendani, nove godine, Božići, zimi se manje krećemo, kreće prejedanje. Mislim, znaš, ono, ti kreneš, samo sam počela prvo da primećujem da se ja zimi ugojim,
a da na proleće mršavim. I sad, na primjer, ako smršam 10 kg, ja se ugujim 12. Ako smršam, onda sledeće godine smršam 12, ja se ugujim 15. I to je tako trajalo, znači to je bukvalno bio jedan ono začarani krug gde sam ja isključivo bila opterećena time. Za mene ništa drugo nije postojalo nego samo da smršam. I onda kad smršam, kao, a ovo je sad završeno, op, smirim se i onda se opet ugujim. I u stvari tačka preokreta je za mene nastupila onog trenutka kad sam ukapirala da meni nije bio problem da smršam, ali da je bio problem to što se ti kilogrami stalno vraćaju. I u stvari ja sam, to je trenutak u kom sam se ja pitala, zapitala zašto. A kada je došao taj trenutak? Jer mi nismo ni svesne svoga tela. Mi imamo to u glavi da imamo više kilograma. Ja sam posle obe trudnoće dobila 35 kilograma viška. I to je prosto, meni je moje telo bilo lepo. Ja sam tad dojela, bila sam mama, ja se nisam opterećivala svojim izgledom. Čak sam bila jako pokretna. Znaš, kada se ugojimo, kad postanemo debeli, onda smo tromi. Naprotiv, ne, ja sam bila pokretna sve vreme. Ali me zanima, koji je to trenutak kada si ti u ogledalu sebe počela da gledaš drugim očima? I kada je to tebe pokrenulo i rekla, ne, Aleksandra, ti više nećeš biti ovakva, nego ćeš rešiti svoj problem. Pa, znaš šta, ja nisam bila zadovoljna. Meni to nije bilo okej. Meni se to nije dopadalo. Ja sam konstantno radila na tome da to promenim. Ali trenutak kada je počela promena je trenutak kad sam se ja pitala zašto se ja prejedam. Zašto ja jedem više nego što mi treba? Zašto se ja opet ugujem svake godine? I u stvari, to je trenutak kada sam ja počela u stvari da fokus sa spolja na te strategije u stvari stavim na unutra i da vidim šta je to u meni što mene tera da jedem više nego što mi treba. Je to to poznato emotivno prejedanje? E, sad sam baš to htela da ti kažem. Tu je matematika, kad pitaš nutricioniste i lekare, tu je matematika jako jednostavna. Ta matematika kaže, ako jedeš više nego što ti treba, određen kalorijski unos imaš potreban u toku dana, ako jedeš više od toga, ti ćeš da se ugojiš. Ako jedeš gotovo isto svaki dan, bit će ti ista kilaža. Ako jedeš manje nego što je potrebno, ti ćeš da smršaš. Moje pitanje u stvari je bilo zašto neko, odnosno prvo sam se pitala za sebe, zašto ja jedem onda više nego što je meni potrebno. I onda sam počela u stvari da uviđam da ja jedem više nego što mi treba zato što se osjećam loše. Znači, to je bila prva neka definicija, osjećam loše. Šta je to osjećam loše? Ljuta sam, tužna sam, bojim se, unervozila sam se, pod stresom sam, imam puno obaveza. Znači, svašta nešto sam ja prevodila u gladna sam. I to je ono što negde mislim da jeste ključna problematika. Mi u stvari nemamo uopšte kontakt sa svojim telom i sa svojim osjećanjima. Ja sam ceo život nekako znala da sam pametna, da sam svesna, da svašta nešto mogu da rešim i da završim, ali moj doživljaj mene same se završavao tu. I ja se to zezam. Znaš, ono, kao kad kuce odu na onu operaciju ili mace, pa kad im stave onu kragnu ovde, ja sam tako išla kroz život. Znači, ono, svesna sam, znam šta se dešava, ali nemam kontakt uopšte sa ovim dole. Nama naše telo u stvari daje signale i naša osjećanja koja osjećamo u tim situacijama su vrlo telesna stvar. Mi svi mislimo da su naše osjećanja naše misli, ali naša osjećanja se u stvari nalaze u telu. I mi kad osjećamo, na primjer, ako osjećaš strah ili kad si pod stresom, tebi se ono stegne ti se u stomaku. Ako osjećaš tugu, tebe stegne u grudima. Ako osjećaš bes, grune ti krv u glavu itd. Znači, mi imamo bukvalno telesne senzacije koje pokazuju u stvari kako se osjećamo, ali ja te svoje telesne senzacije nisam umela da čitam, već sam ih jednostavno prevodila u gladna sam. Kao i mnogi ljudi. Kao i većina nas. Tako je. Tako da, evo, to je negde suština. I nešto što, mislim, to je sad terminologija koju sam ja uvela još pre 10 godina, za to u stvari emocionalno prejedanje. Ideja toga je da mi jedemo više nego što nam treba kad smo uznemireni, kad smo pod stresom, kad smo ljuti, kad smo tužni, kad smo nezadovoljni, kad nam je dosadno, kad ne znamo šta ćemo sa sobom.
onda u stvari ono najlakše mi je da uzem nešto da pojedem. Kada imamo loše međuljudske odnose, kada smo u lošim brakovima, kada smo na lošim poslovima, kada nismo zadovoljni. Znači, to sve ispoljavamo i kažemo gladni smo. Tako je. Šta treba da se dogodi da mi osvestimo sebe, da počnemo da doživljavamo svoje telo, da volimo sebe i koliko u tome pomaže meditacija koja je sastavni deo tvog programa mršavljenja i vitkosti? Pa, moj program mršavljenja je u stvari nešto što ja sagledavam, trudim se da sagledavam i sebe i čoveka, odnosno ženu sa kojom radim, kao jedno celovito biće. Mi nismo samo telo. Mi smo i telesna bića, i emocionalna, i energetska, i duhovna. I ja sam zaista kroz svoj program se trudila da čitavu tu priču nekako uvežem. Tako da meditacije, koje to mi kolokvijalno zovemo meditacije, to nisu meditacije na način na koji se meditira u nekim drugim religijama i na nekim, u nekim drugim kontekstima. Ovo su, u mom programu se nalaze vežbe koje su kao ove koje smo sada uradile, znači vođene vežbe, vođene vizualizacije, koje svaka ima neki određeni cilj. Pošto program traje 12 nedelja, postoji 12 tema koje obrađujemo i onda u okviru svake nedelje postoji i jedna meditacija koja se sluša uveče pred spavanje, koja nam u stvari pomaže na nekoliko nivoa. Jedan od tih je da se umirimo i da umirimo svoje telo, a drugi nivo je da pomognemo sebi da u stvari neke nove ideje uvedemo u svoj život i da neke nove ideje uvedemo u našu podsvestu, taj nesvesni deo koji nas u stvari i tera da se predamo. Tako da, one jesu svakako korisne i vrlo su važne, ali nisu dovoljne. Znači, to nije dovoljno samo. Znači, meni kažu žene kao, je li dovoljno samo da radimo afirmacije ili da meditiramo? Ne, nije dovoljno. Znači, ne može samo da se radi na tom planu kao šta ja želim da budem. Ok, to je važan aspekt, ali dok se ne spustiš u telo, nema suštinske promene. Znači, odmah da zaboravimo na to da možemo da i dalje nastavimo da jedemo i da ne vežbamo i da uz pomoć meditacije mršavimo i da samo je dovoljno da stavimo slušalice uveče i da legnemo, pre toga se dobro naručkamo, nego da je to jedan celokupni program koji radi i na duši i na telu. Celokupna naša psiha mora da bude obrađena. Ono što mi se dopalo u tvojim predavanjima, slušala sam, jel te li je dostupno i na internetu, na mrežama, to je da si izjavila da svi imamo idealnu figuru. I sad bi svako rekao, kako? Pa ja imam sigurno 15 kilograma viška. Ali si to lepo objasnila, da su to idealne figure, ali da smo mi puni nekih slojeva i nečega što bi trebalo da odbacimo da bismo probudili tu našu figuru i predstavili je u ogledalu onako kako želimo. S jedne strane odbacimo, ali sa druge strane i prihvatimo. Ono što je jako važan segment i na kome puno radim sa mojim klijentima je saosećanje. U ovom procesu umršavljenja, kada želimo da tu priču završimo jednom za sva vremena, tada je potrebno da one bičeve kojima sebe kritikujemo, stalno i maltretiramo, debela si, ovakva si, onakva si, da ih malo spustimo sa strane i da podržimo sebe na način na koji bismo podržali svoje dete ili bismo podržali svoju najbolju prijateljicu, da krene u tu promenu. Odlično si to rekla, ali sad moram da te pitam, šta ako taj bič ne držimo mi, nego taj bič drži neko drugi? U velikom broju slučajeva to su naši supružnici. Priča je dosta kompleksna. A zašto te pitam? Zato što sam čula da je bila priča i ono da tvojim, da kažem, seansama, da su žene došle do granice razvoda, jer su sebe osvestile i ti muškarci su rekli, o, šta se ovo dešava sada? Mi kad krenemo da radimo na sebi, meni u stvari dođu vrlo često žene koje ne rade na sebi, ne idu kod psihologa, kod psihoterapeuta ili nisu prolazile neke radionice, one dođu prosto da smršaju. I onda kad u stvari shvate da to nema veze sa tim šta jedeš i koliko jedeš, nego da ima veze sa tim da je ona nezadovoljna, da je u lošem braku, da je na lošem poslu i tako dalje,
onda one žele odmah da menjaju svoju stvarnost. I ja stvarno, ono, stalno to napominjem, ono, čekajte polako, ne razvodite se, ne menjajte posao. Ti si za sve kriva. Da, razumeš, zato što nije suština u tome da sad odmah kreneš da odbacuješ sve što već postoji, zato što šta je tu problem? Ako ti izađeš iz ove veze u kojoj se nalaziš trenutno, a ne menjaš sebe i ne pokušaš da promeniš stvari u toj vezi, tebe će opet sledeći partner sačekati koji će nositi istu problematiku. I suština priče je da naš doživljaj stvarnosti isključivo zavisi od nas samih. I istovremeno i dobra i loša vest je da se naš doživljaj stvarnosti u stvari formira u naših prvih 5-6 godina života, gde mi u stvari naučimo i doživimo svet kakav posle doživljavamo čitav život. Sve do trenutka dok to ne osvestimo. I to si sigurno čula priču o uverenjima koje imamo o sebi i o životu. To su stvari koje se prosto u naš emocionalni deo mozga usade u prvih 5-6 godina života. Zato je detinjstvo jako bitno i roditelji i sredina u kojoj odrastaš. I sad to je s jedne strane meni jako tužno da ti provedeš ceo život osjećajući se kao i doživljavajući stvarnost i svet na način jedne četvorogodišnjakinje. Međutim, to je i dobra vest, zato što onog trenutka kada to osvestiš, onda to možeš da počneš i da menjaš. I suština priče je da tačka promene, tačka preokreta je kada u stvari shvatam da je sve u mojim rukama. I da sam ja ta koja neke stvari može da promeni. Što je dobro. Tako je, to je dobro. Zavisi sve isključivo od mene same. Tako je, tako je. Tako da svi ti partneri koje si pomenula ili okolina ili tako dalje, jesu važan faktor u našem životu, ali mnogo važniji je moj doživljaj mene same, jer ja ću uvek da reflektujem i da dobijam od spolja ono što već jeste u meni. Jer ne može nikada da bude van mene ono što nije u meni. I to je suština priče. Dakle, mi kad krenemo da radimo na sebi, tada stvari krene da se vidi promjena i u odnosima sa ljudima oko nas. Ljudi sada kad čuju za tvoj program, a ne nudiš ništa konkretno da kažeš 200 grama ovoga, 30 grama ovoga, pojest i u određeno vreme, mora da bude zdravo. Ali ne daješ takvu neku formulu na koju smo mi naučili, nego kažeš da moramo raditi na sebi. Koliko smo mi kao narod spremni za tako nešto i da se na taj način prepustimo? Koliko nam treba vremena? Više nego što bi mogla da veruješ. Stvarno? Da. To mi je drago da čujem. U poslednje vreme, jer se mnogo priča i o psihijatrima i psiholozima i imam utisak da sad više nismo u toj fazi da nas je sramota, da smo izašli iz tih svojih kućica i da smo počeli da se otvaramo. Verovala ili ne, sve mlađi i mlađi, sve, znači ja vodim u okviru ovog centra za psihoterapiju, vodim i radionice ličnog razvoja i grupe i individualne terapije i tako. I dolazi sve mlađi i mlađi svet i sve više i više ljudi to počinje da posmatra kao jednu vrstu lične higijene. Tako je. Kao što ideš kod zubara, kao što ideš kod ginekologa, tako se sada ide i na psihoterapiju. Mislim da o tome treba više pričati, da to nekako uđe u glave. I sve mlađe žene i mlađi muškarci dolaze. Meni je to stvarno počelo da oduševljava unazad par godina. Jer ono ranije je bilo ti čoveč, ako ideš kod psihologa, ili ne daj Bože, kod psihoterapeuta, ti s tobom nešto nije u redu, ti mora da si lud. Ali to si na početku rekla, to su uvržena, usađena neka iskustva, jer se u moje vreme kod psihologa išlo kada napraviš neke nestašluke u školi. To je bilo po kazni. Ne da bi te on saslušao, nego da bi ti rekao da to ne smeš da radiš. Ja mislim da i na tom nivou treba menjati, da i decu edukujemo šta je psiholog, šta je psihijatar, da ništa nije strašno, da isto ono što si rekla, odeš kod zubara, a ne da od svega pravimo bauk. Jer kao što si rekla, do 5. godine se sve to kod nas formira i to treba, da ne bismo sutra imali problem sa prejedanjem, sa nekim problemima koji su u stvari problemi koje mi još od detinjstva vučemo. Tako je. I u stvari mi nekako odrastajući, mi shvatimo da su naša osjećanja opasna. Nije dozvoljeno da se ljutiš, nije dozvoljeno da plačeš, nije dozvoljeno... Mislim, ja sam bila jako nemirno dete, znači, u smislu, uvek sam bila puna života
I to ih je nerviralo. Znači, nisam smela ni da budem previše radosna i ono čuveno, nemoj da se smeješ, plakat ćeš i tako. Znači, jednostavno, sve to što se dešava u nama, mi to kao pokušavaš da smiriš, da suzbiješ i ti onda rasteš u pokušaju da se nekako držiš, potiskujemo naša osjećanja, odvajamo se od njih, a ona nisu nigde otišla, ona su i dalje tu. I onda u stvari ti dođeš u život da budeš odrasla i zrela žena koja ono, previše mi je svega i onda daj da nešto pojedem ili zapališ cigaru ili muškarci češće oni piju alkohol. Znači, tražimo neka sredstva da možemo, ono sredstvo samoregulacije, da pomognemo sebi da se osjećamo bolje. A ti u stvari kad ideš kod psihoterapeuta ili psihologa, kad ideš na razgovor, ti već samim tim što podeliš s nekim šta ti se dešava, tebi bude lakše. I samim tim onda više ne guraš ono u sebe, jer mi što više guramo u sebe i potiskujemo to, naše telo postaje sve veće i veće. E, to si odlično rekla. Zato kad imamo neki problem i kad imamo stres, uglavnom se gojimo. Retki su oni ljudi koji mršave kada su u problemu. Retki. Ono što bih voljela da sada konkretno kažemo gledaocima Shopster TV-a, to je kako izgleda tvoja radionica ličnog razvoja. Šta je to konkretno što nas očekuje kada dođemo kod tebe? Pa kao što sam rekla na početku našeg razgovora, moj program je u online formi s jedne strane. Znači, tu postoje 12 nedelja traje i postoje video lekcije u kojima ja objašnjavam u stvari ovaj razvojno-psihološki deo koji je vrlo bitan da razumemo zašto nam se u stvari sve to dešava, što nam se dešava. Nekoliko nedelja sam posvetila razumevanju emocijama, zato što svaka emocija koju osjećamo ima svoju svrhu. I ja sam onda imala potrebu u stvari da objasnim ljudima koji prolaze program zašto je potrebno da nekada budeš ljuta, zašto je potrebno da osjećaš strah, zašto je u redu da budeš tužna, zašto osjećaš krivicu i tako dalje. Veoma često mi kada razumemo zašto nam se nešto dešava i kada to osvestimo, onda potpuno drugačije gledamo na tu stvar i onda ne pokušavamo da suzbijemo sva ta svoja osjećanja, nego kažem, pa majku mu, okej je da budem ljuta, znači ovo što se desilo je nedopustivo, na primjer. Postoji taj teorijski deo gde sam u stvari objasnila ove neke stvari. Zatim postoje neke audio vežbe. Te audio vežbe kroz koje žene prolaze su vrlo korisne zato što su bukvalno menjaju, mogu da menjaju u nekom segmentu i lični rad, lični kontakt, odnosno rad sa terapeutom. I postoji segment rada sa nutricionistom. Jedna priča je kad ti uzmeš sam i ideš neku dijetu, pa si gladna, pa se izgladnjuješ, pa se onesvešćuješ. To je jedan deo priče. Ali kod tebe nema gladovanja, to je bitno. To je suština priče. Znači, ja imam nutricionistu, žena, znači pravi jelovnik za ljude koji su na programu. I to je jelovnik u kom, ja njima to kad kažem, ljudi ne mogu da veruju. To je jelovnik u kom ti ne smeš da budeš gladna. Jer ako si gladna, znači da ishrana nije izbalansirana. Ona ima tu neku svoju matematiku, neku svoju logiku da ti ne budeš gladna, a da mršaviš i to je stvarno fascinantno. Zdrava hrana, zdrav jelovnik može da bude fenomenalan jelovnik. I ja sam u stvari taj segment ubacila, pošto u prvom delu priče kad sam krenula da vodim radionice nije bilo jelovnika, ali sam onda shvatila u stvari da je ženama potrebno to iskustvo. I da im neko kaže. I da ih neko u svemu tome drži za ruku. Sad je pravi trenutak da mi pozovemo gledaoce Shopstera, jer mi vodimo računa i o našim damama i o gospodi, da se zdravo hranimo svi, da mogu da posete kategoriju zdrava ishrana i da naruče neki proizvod za sebe. Tako da 011-4545-4000 ili ukucajte shopster.rs i potražite nešto za sebe. Zdrava ishrana je svima važna, jer kao što smo čuli Aleksandru, bitan je taj krajnji ishod, a to da budemo zadovoljni. Kada vidimo da smo izgubili neki centimetar, neki kilogram, odmah to daje na samopouzdanju. A kada znamo da zdrava ishrana utiče i na zdravlje, na viši nivo se podiže. I pitanje za kraj, kako si se osjećala kada si ušla u omiljene farmerice? Wow! San svih nas. Da. Uvek. Da.
Da, to je stvarno predivan osjećaj. Mm-hmm. To je stvarno predivan osjećaj i za to je bilo potrebno i puno istrajnosti, mm-hmm. i puno upornosti. I ja sam imala u svom procesu umršavljanja jako puno kriza, ali nekako sam bila rešena da idem do kraja i da završim tu priču jednom za sva vremena. I ono što je bilo sinhrono sa mojim mršavljanjem je moj polazak u školu za psihoterapiju, gde sam krenula u stvari radeći na tome spolja, da radim i na sebi unutra, i mislim da je to u stvari ono što je donelo ključnu promenu. I taj osjećaj u stvari na kraju kad ono, ti prođeš i vidiš sebe u izlogu, mm-hmm. i ne kritikuješ se i ne kažeš o Bože, gospodine, gospodine. Koja to je ova cica maca? Da li kupuješ online? Kupujem. Da. Da, kupujem baš dosta online. Jesu ti dobre iskustva? Pa uglavnom su mi dobre iskustva i ono što mi je sad super u posljednje vreme sam primetila, nekad mi se desi da mi ili proizvod ne odgovara ili da nije nešto što sam očekivala, i toliko su ljudi sada i kod nas ovde, ti korisnički servisi su fenomenalni postali. Yes. Ono, pozoveš, nikakvih problema nema, samo vratite, zapakujte. Ovaj, tako da baš ono imam super iskustvo. Jesi kupovala na Shopsteru? E, jesam. Jesi? Jesam. Evo da si čula da su i naši u korisničkom servisu ljubazni, da. I da roba stiže od 3 do 5 radnih dana. Hvala ti mnogo što si danas bila na Shopsteru. Nadam se da su i gledalci uživali i da si nam dala postrek. Da si nas onako, što bi rekli, lepo zagrejala, da dobro razmislimo šta želimo u životu. A mislim da je najvažnije da bismo bili zdravi i zadovoljni, i ljudi oko nas, da smo mi prvo zadovoljni sobom. Dakle, pričajmo i volimo sebe i svoje najbliže, i mi se vidimo uskoro u najnovim Shopster pričama. Hvala vam što ste bili uz nas.